Pitanje za vas. Pijete li 3 u 1 ili 2 u 1 kafu? Znate ono kad ujutru ustanete, oči još teške, telo umorno i jedino o čemu mislite jeste da popijete nešto toplo da vas razbudi. Najlakše je da otvorite kesicu, sipate prah u šolju, dodate vruću vodu i za minut imate gotovu kafu. Mnogi će reći, ma, šta tu ima da se priča, to je kafa kao i svaka druga. Ali, da li je baš tako? Danas ćemo malo zaviriti iza te šarene kesice koju svi poznajemo. Biću iskren, mnogi ni ne pomisle šta zapravo unose u organizam, a piju to svaki dan. Nekima je to čak zamena za doručak, drugima društvo uz kolač ili cigaretu, a treći ne mogu da zamisle popodne bez jedne ili dve kesice. Ali ono što se krije unutra često nema mnogo veze sa kafom, a ima puno veze sa stvarima koje opterećuju naše telo. Neću vam sada otkrivati sve odjednom, jer želim da ostanete sa mnom i da čujete celu priču do kraja. Samo ću reći, ako mislite da pijete kafu, možda ćete se iznenaditi. Jer prava kafa i ova instant varijanta iz kesice nisu ista stvar. Jedna može da vas osveži i donese nešto korisno, dok druga često donosi više šećera, dodataka i problema nego što mislite. Znam da mnogi od vas imaju naviku da popiju 1, 2 pa i 3 kesice dnevno. I razumem vas, brzo je, lako i miriše kao kafa. Ali, baš zbog toga želim da ostanete sa mnom do kraja ovog videa, da vidite šta zapravo pijete. Pišite mi u komentarima odakle nas gledate i da li vi pijete 2 u 1 ili 3 u 1 kafu, voleo bih da vidim koliko nas ima širom Srbije i regiona. Znate li šta je prvi sastojak u skoro svakoj kesici 3 u 1 kafe? Nije kafa, nego šećer. To znači da vi u stvari pijete zaslađeni napitak, a ne pravu kafu. Kada pogledate deklaraciju, odmah na početku stoji šećer, jer ga ima najviše. Dakle, šoljas kafe je u stvari puna šećera koji brzo ulazi u krv i pravi nagli skok energije. Ali isto tako, brzo posle toga dolazi i pad, osjećaj slabosti, umora i potreba za još jednom kesicom. Za starije osobe ovo može biti posebno opasno. Previše šećera stvara opterećenje za pankreas, podiže rizik od šećerne bolesti, a kod onih koji je već imaju, dodatno otežava kontrolu. Osim toga, višak šećera se u telu pretvara u mast i skuplja se oko stomaka, jetre i krvnih sudova. Mnogi kažu, pa šta, jedna kesica neće ništa promeniti. Ali problem je što retko ostane na jednoj. Nekada popijete 2 ili 3 u toku dana, i to svaki dan. Tako se malo pomalo, godinama, nagomila mnogo više šećera nego što mislite. Umesto da vam kafa da snagu i razbudi vas, ona vas samo zasladi i stvara začarani krug. Pijete da biste se razbudili, a posle vam se opet spava. Kada pomislite na kafu, verovatno zamislite miris sveže mlevenih zrna, onu jačinu koja vas probudi i toplinu šolje koja prija u rukama. Ali ono što se nalazi u kesicama, 2 u 1 i 3 u 1, nema mnogo veze sa tim. Umesto prave, kvalitetne kafe, tu se najčešće koristi instant kafa u prahu. To je kafa lošije kvaliteta, fabrički obrađena tako da se brzo rastvara u vodi, ali u tom procesu gubi skoro sve što pravu kafu čini posebnom. Prava kafa, kada se skuva, sadrži antioksidante, materije koje pomažu telu da se brani od bolesti i upala. Instant prah u kesicama ima ih vrlo malo. Dakle, pijete napitak koji možda liči na kafu, ali vam ne donosi ono dobro što prava kafa daje. Osim toga, taj prah je slab, razblažen i često prekriven ukusom šećera i dodataka, tako da se i ne osjeća kao kafa. Ljudi ga piju misleći da unose nešto što im daje energiju, a u stvari unose vrlo malo kafe, a mnogo više svega ostalog što ne prija organizmu. Zato nije čudo što mnogi posle šolje 3 u 1 kažu da nisu ni osjetili onu pravu snagu, jer je jednostavno nema. Ovo je deo koji mnoge iznenadi. Većina ljudi i ne zna da u 2 u 1 i 3 u 1 kesicama ima biljne masti u prahu. To se dodaje da bi napitak bio kremast i imao onaj osjećaj mleka u kafi. Ali ono što zvuči bezazleno zapravo i nije. Te biljne masti nisu prirodne kao domaća pavlaka ili mleko, one su fabrički obrađene i često hidrogenizovane. To znači da sadrže trans masti, a baš one su najopasnije za naše krvne sudove i srce. Trans masti polako, ali sigurno oštećuju krvne sudove,
podižu loš holesterol i stvaraju rizik od zapušenja. To je posebno problematično za starije osobe, jer sa godinama krvni sudovi ionako postaju osjetljiviji. Kada ih dodatno opteretite ovakvim mastima, povećavate rizik od šloga, infarkta i drugih ozbiljnih bolesti. Još jedan problem je što ove masti nemaju nikakvu hranljivu vrednost. One su tu samo da poboljšaju izgled i teksturu napitka, a našem telu donose samo teret. Dakle, dok pijete nešto što mislite da je kafa sa mlekom, vi u stvari unosite sastojke koji su daleko od zdravog. Ako volite kremastu kafu, mnogo je bolje da dodate malo pravog mleka ili čak kašičicu domaće pavlake, makar znate šta pijete. Da bi se prah iz kesice lepo rastopio u vodi, da se ne stvore grudvice i da ukus bude ofiniji, proizvođači dodaju razne emulgatore i aditive. To su veštačke supstance koje nemaju nikakvu hranljivu vrednost. One su tu samo da bi napitak izgledao kremasto, da se ne odvaja mast od vode i da sve deluje kao prava kafa. Problem je što naše telo te dodatke ne prepoznaje kao prirodnu hranu. Oni ulaze u organizam i stvaraju opterećenje za jetru i bubrege, jer oni moraju da ih prerađuju i izbacuju. Kod mlađih ljudi to i može da prođe neprimetno, ali kod starijih, gde organi već rade sporije, to može da bude dodatni teret. Pored toga, u mnogim kesicama se koriste i veštačke arome, da bi miris i ukus podsećali na kafu ili mleko. Dakle, vi pijete napitak koji miriše na kafu, ali je to miris napravljen u laboratoriji, a ne miris sveže mlevenog zrna. Sve to zajedno čini jednu šarenu prevaru. Izgled, miris i ukus su tu, ali ono što pijete nema mnogo veze sa pravom kafom. I zato, što više kesica popijete, to više tih dodataka unosite, a njima u telu mesta nema. Kada popijete šolju prave, skuvane kafe, bilo da je to domaća, turska ili espresso, odmah osjetite razliku. Miris je jači, ukus je puniji, a sama kafa vas razbudi i osveži. To nije samo osjećaj, to je i zato što prava kafa u sebi sadrži prirodne antioksidante i materije koje podstiču cirkulaciju, ubrzavaju metabolizam i daju telu energiju. Sa druge strane, kada otvorite kesicu 2 u 1 ili 3 u 1 i popijete taj napitak, već posle prvog gutljaja jasno je da nešto nedostaje. Ukus je slab, razblažen, više liči na mlečni napitak nego na kafu. Često se i ne osjeća kafa jer je prekrivena šećerom, aromama i dodacima. Ljudi kažu da ih to zasladi, ali ne i da ih razbudi kao prava kafa. I tu je glavna razlika. Jedna kafa je prirodan napitak, dobijen od pravog zrna, dok je druga samo industrijski prah sa malo kafe i mnogo dodataka. Jedna može biti deo jutarnjeg rituala koji vas pokrene i čak donese nešto korisno telu, a druga vas samo uvuče u naviku, da pijete sladak napitak koji zapravo više šteti nego koristi. Ako već volite kafu, uvek je bolje skuvati pravu. Vaše telo će vam biti zahvalno. Dragi moji, sada kada znate šta se zaista krije u tim kesicama 2 u 1 i 3 u 1, vreme je da se zapitate da li je to ono što želite da unosite svakog dana. U svakoj šolji ima više šećera nego kafe, više veštačkih dodataka nego prirodnih sastojaka i masti koje opterećuju srce i krvne sudove. Na prvi gutljaj deluje prijatno, slatko i kremasto, ali dugoročno, to je navika koja polako slabi telo. Prava kafa, kuvana kod kuće, i dalje je najbolji izbor. Ako želite blaži ukus, dodajte malo pravog mleka ili meda, makar znate šta pijete. Na taj način uživate u ritualu, a ne unosite ono što može da vam škodi. Znam da mnogi vole brzinu i praktičnost kesice, ali verujte mi, zdravlje nema cenu. Birajte ono što vam daje snagu, a ne ono što vas vara izgledom i ukusom.